Negde oko 300-400 učenika je učestvovalo, ali dobijaju nagrade najuspešniji, tako da ćete vi moći neke trenutke da zabeležite. Ovo je samo jedna od aktivnosti. Ono što vam predstoji jesu Vukolend i Vukoslavlja, sutra je Svečana akademija. Da, mi svake godine, kao što sam i u dosadašnjim izjavama povodom obeležavanja dana škole i napomenuo, trudimo se da uvedemo neke novine. Od pre godinu dve smo uvrstili Vukoslavlje, nastavnici predmetne nastave su se pridružili učiteljima koji već 10 godina održavaju manifestaciju Vukolend. Ova Vukoslavlje se održava u fiskulturnoj sali, to je organizacija i manifestacija radova po aktivima, jako interesantna, moći ćete večeras od 17 časova da vidite i prisustvujete šta se sve to spremilo i šta će se sve uraditi, kao i prodajna izložba Vukolend na prvom i drugom spratu. Ove godine smo podelili, jer svih ovih godina bude veliki broj posmatrača i zainteresovanih, pa bude velika gužva. I sad smo to podelili na dva sprata, da malo bude relaksirajuće i da ljudi mogu da uživaju u radovima koje su napravili učenici zajedno sa učiteljima. Takođe, od 19 časova sutra ćemo praviti, bit će akademija. Opet neka novina, to je predstava talenata naše škole u pevanju, u recitovanju, u vođenju programa. Takođe, evo i sad ponovo da kažem, ove godine novina je da su nastavnici i učenici u horu zajedno i da pevaju dve numere. Ja verujem da će to biti interesantno, želim da im čestitam na odvojenom vremenu i entuzijazmu koji su pokazali da, eto, ulepšaju i svečanost oko prostora dana škole. Pozivam sve zainteresovane da prisustvuju akademiji, bit će to dobra akademija. Na akademiji ćemo uraditi jednu mini prezentaciju, jer tokom cele godine, od dana škole do dana škole, ima mnogo aktivnosti, tako da ne možemo sve nabrojati. I sad moram da vam kažem da sam bio i začuđen koliko toga sve uradimo, a jednostavno smatramo da je to prošlo i da je to normalno. Sad ćemo se podsjetiti, baš je bila i ova godina jako uspešna i dinamična. Mi smo izdvojili najupečatljivije trenutke i neke zapise, pa ćete imati prilike na akademiji da to i vidite. A danas, od 13 časova, je generalna proba za učenike mlađih razreda, za predškolce i za roditelje predškolaca.